U okviru projekta Bilo kuda biciklom svuda, Udruženje Zdravo u saradnji sa Novosadskom biciklističkom inicijativom organizuje za studente univerziteta u Novom Sadu projekciju istoimenog kratkometražnog animiranog filma sutra u 12 sati u svečanoj sali na Fakultetu tehničkih nauka. Mi smo zato ugostili Danku Stojanović iz Udruženja Zdravo, kao i Marka Trifunovića iz Novosadske biciklističke inicijative. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našli. Danka, cilj projekta se razvije svest kod mladih, evo prvenstveno studenta, u značaju zdravlja i zdravih stilova života, i nekako film će ponuditi mnogo korisnih informacija. Tako je. Udruženje Zdravo svakako se bavi promocijom zdravih stilova života i kvalitetnog korišćenja slobodnog vremena, pa smo mi, evo, sad nastavili priču koju smo započeli letos projektom Biciklom idi Vojvodinu vidi, i evo sada smo snimili i taj kratkometražni film, to je animacija u pitanju, koji ćemo da prikažemo sutra na Fakultetu tehničkih nauka za sve studente tog fakulteta, kao i ostale studente Univerziteta Novog Sada. Otvoren je za sve, naravno. Naravno, mogu da dođu svi građani, ovo jeste ideja da se širi svest o značaju zdravih stilova života. A za scenarij najbolje da pitamo Marka, zato što ste vi u biciklističkoj inicijativi bili nekako tu puni informacije, puni ideja, film prikazuje i zakonske okvire i pravila vožnje, razmišljali ste i o bezbednosti biciklista. Tako je, pa Novosadska biciklistička inicijativa je u stvari nastala sa tim motivima, znači popularizacija biciklizma i zdravih stilova života i bezbednosti između ostalog. Tako da u filmu se, jel da, pojavljuju i, znači, ti zakonske okvire, kako ste rekli, pravilne vožnje, bezbedne vožnje, ali i obezbeđivanja bicikla. Mislimo da je to naročito sve značajno s obzirom na populaciju koja je registrovana kao, da kažemo, redovni vozači. To je broj nekde oko 10 do 14.000 redovnih vozača sa tendencijom porasta. U Novom Sadu. Tako je, samo u Novom Sadu. Tako da mislimo da je populacija dosta velika i da smo pogodili ono što smo ciljeli. I da treba malo uputiti te bicikliste i možda neke nove koji tek će postati. Tako je, tako je. Saobraćajna kultura je dosta bitna, znači s obzirom da je grad sve više, kako da kažem, sve veći i saobraćaj je sve intenzivniji. U tom filmu, znači što se scenarije tiče, mi smo se bavili tim scenarijom, razmišljali smo šta bi bilo najbolje i prepoznali smo, znači, da je bitno uputiti ljude gde se nalaze ti parkinzi, kako se bezbedno vozi, kako pravilno vezivati, koje su najbolje rute, znači urađeno je to kompletno mapiranje tih mogućih ruta. Znate ne sve što interesuje biciklist. Koliko je moguće tako kratko staviti. Evo, mi imamo priliku da vidimo i insert iz filma. Danka, pretpostavljam da je zapravo glavna možda ideja filma da se biciklo predstavi kao idealno prevozno sredstvo u Novom Sadu. Tako, idealno iz više razloga. Pored tog zdravstvenog aspekta imamo i socijalni aspekt. Ekološki aspekt, finansijski. Znači, bicikl zaista jeste idealno prevozno sredstvo. Mnogo je razloga da postanete jedan aktivni biciklista. Mi smo, kao što vidite, dobili i mape i infrastrukturu grada i biciklističkih staza od parking servisa, i evo zajedno sa njima smo uspeli da uredimo ovaj scenario, i vidjet ćete u filmu, pojavljuju se i neki karakteri, znači za svakoga ima po nešto, bilo da ste stariji, mlađi, možete se pronaći. Raznih, da, tako je. A ovo što je meni posebno zanimljivo, da ste vi imali, Marko, i savete kako se sačuva biciklo od krađe. Kako ste to uvrstili u film? Pa da, verovali li ne, brzinski rekord u krađi bicikla je ispod 10 sekundi, znači... Neverovatno. Da, jako brzo se to može uraditi, broj krađe vam veliki, konkretno znači način vezivanja bicikla pravilno, znači preporučljivo je sa dve sajle, kombinovano vezivanje rama i točka, da vam ne ukradu samo točak, dešava se i to, ili vam ukradu bicikla, ostave točak i tako dalje. Imate iskustvo s biciklima, pa ste to i podelili. Da, srećom, nemam sa krađom, ali imamo kolege koje imaju, tako da sve smo uvrstili. Evo, Danka, za kraj, Udruženje Zdravo, spomenuli ste to na samom početku, imali ste leto zanimljivu turu do Bačke Palanke, vi nastavljate sa akcijom, na prolaću planirate još biciklističkih tura. Tako je, mi ćemo imati i distribuciju DVD-ova sa ovim filmom za studente, koja se nastavlja posle same projekcije, i naravno sve do proleća i dalje, jel tako? A također planiramo i tu promotivnu vožnju, gde će zapravo da se to pokaže u praksi kako to izgleda, gde ćemo mi sa ljudima da prođemo sve te biciklističke staze. Pripremili smo im i poklončiće, tako da dođu
sutra na Fakultet tehničkih nauka. Više je razloga za to. Više je razloga, tako je. I evo samo da pomenem da projekat finansira Grad Novi Sad i Fakultet tehničkih nauka. Znači, dođite, pozivamo vas. Učestvuju vaše dve organizacije, tako zapravo. Vi ste tu glavne ideje, glavni pokretači. Hajde da nam Novi Sad bude još bolji za te vožnje. Nek koriste sada i ti savjeti koji ste vi dali u filmiću. Pa neka pogledamo svi sada to. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam. I naredna priča tiče se putovanja.